Ovo je od nas 3 i još jedan gospod je vratila. Ajde ti dođi vamo. Gospod je Ivan. Evo, to je od naš čeri. Tu piše 50. 50? To ste ove znači? Da. Eto, uvažu sam na čari. Još samo toliko. Daj Bože. Evo, ja ti čestitam. Ja ti roždanje. Ne, Primoško. Baš tako. Evo, nadam sve ti želim najbolje. Još 50. Ne, 100 opet. Draga moja. Nije to kut, to je od Barice, jel da? Od Barice čestika. A evo i Franca i Tramska družina Dubrava. Evo, ja ništa imam za ovo vas i za gospodina. Onda evo ga, naša Naša par Mesarić će imati za 3 godine 50 godina. Zdravo ćemo, izvršimo.
Ovako, ja dajem svijeće cvijeću, a ti muškarčini daje... Evo, ovo je uradak. Nije samo tvoj, to je Da, moje članice. Moje članice, je. Doživite barem. Barem. Ja veli 105 pa mi znaje. Ja veli 105 pa mi znaje. Pa idem na pomoć. Easy.
se naše